prevalio sam 60. Ovim godinama postaje jasno da se kraj primiče, a možda već i dodiruje. Pogled spontanije skreće ga groblju nego ka ženama. Sećam se da sam se sećao. To je smrt sećanja, a ne sećanje. Na nesreću, u tom što mi je od začetka samog bilo odvratno, ostaću do ovog sata. Giška, Beli, Zvonko, Gaga, Vučko stižu na Labudovo brdo po mene. Už zaglušujuće ritmove koračnice, spremte se, spremte četnici. Zbijamo šale i pevamo. Više ne pevamo. Idemo na izlet do Ravne Gore, objašnjavam nepotrebno. I tri puka Draškovića Vuka pevaju. Pa zatim, kao po komandi, Vuče, kralju, Vuče, care. Govorim sebi da zamislim ono najgore i tako će sigurno biti. Njih dvojicu, a naročito Gišku, pratile su tada mitske priče o njihovoj hrabrosti i podvizima. Kad smo ušli u SPO, već smo voljeli SPO, a tebe smo Čiča zavoljeli, čiji smo te upoznali, kaže mi Giška te noći. Zato što te volimo, ovo ti i priznajemo. Spušta mi ruku na rame, a onda me zgrabi onim svojim kleštima, privuče sebi i poljubi. Bože mi pomozi, rekao glasno i prekrstih se. Kod nas, pravoslavnih, išta slično bilo je nezamislivo. Pipni mi mišiće, primiče mi se na udobnom trosedu. Kao kod Popaja, izlete mi. Ali, je li ta snaga iluzija? Ti varničavi dodiri, koji se pamte, događali su se u njenoj sobi. Dano, viknuh koliko mi je snaga dopuštala. Dano moja, ja ti nisam ni za šta. Obesio se. Nažalost, činio sam to uvek uz njenu pomoć. I učini mi se na tren da je uleteo moja usta i da se zaglavio grlu. I to ga je, priznao je, uzbudilo. Teško je znati šta mi je to zauzdavalo jezik. A misao dimilo svešteničkim tamjanom. Počeo on svoj ples rukama, što nisam smatrao poštenim, ali sam ćutao. Je li to pošteno i normalno? Nije baš pošteno, ali jeste normalno. Čoveče, pa to je tako normalno, ozareno dočeka Ilija Radulović. Po izrazu njegovog lica znao sam da će tek da poentira. Tada smo, tek tada smo i sebi i svetu izgledali kao normalno. Oči mu na mojim očima, ja duvam, duvam, a moja svest se pomrači. Njih dvojica ščepaše me za kosu i u trku povukoše ka zidu, pa me salete i pritisnu. Vidim i čitam na tim zidovima svašta. Đavo, majko moja, Bože kretenu, sanja suzo, napisano je krvlju. Majko moja, rekoh i ja u sebi i pripaljujem cigaretu. Ne verujem, odbijam da verujem. Pomračene svesti, samo pušim, krstim se, vodim ljubav, borim se, razgovaram sa mrtvima, blago ga šamaram i masiram. A sve sa uverljivošću i strašću stvarnog života. Kako? Zašto? Da li slučaj? Dadoh mu i svoje kupaće za taj dan i za sutradan. Nije ih vratio i nije ni trebalo, jer bi beščašće ogrnulo i šinjal srebroljublja, a dugo posle toga žalim što sam to učinio. On će uskoro i neočekivano umreti. Onda sam pomislio da telo ispod polučetvrtaste glave pripada nekom pijancu ili mamurnom kockaru i osetih kao da me nešto ujede za levo uvo. Izložen sam divljoj kanonadi, kao da sam zmija, uvijao sam se na keramičkim pločicama i praćen novim hicima, pribegavam ironiji, jedinom oružju koje mi je bilo preostalo, zbog mogućih skrnavljenja mojih nevinih pobuda. Drago mi, to sam i hteo, zapaliti vatru i dići energiju do usijanja. Taj zagrljaj, te poljupce,
i otvorene duše Giške i Belog nikad, nikad neću zaboraviti. Da budu uz mene 9. marta, njima sam poverio. Njima i Zvonko Smajliću, Draganu Vušuroviću, Vučku Rakočeviću i Raju Božoviću. Ko je tu Edip, a ko Svinga? A kako su se ovoga prokletog leta radovali i ponašali se kao da su deca? I u avgustu u Budvi na plaži Trsteno i u septembru na Savi. Oživljavale su slike njihove igre i smeha. Skakali su na Trstenom ceo dan i bez razloga ili povoda pevali, podriskivali i potapali jedan drugog u more. Sa splava na Savi Zvonko je gurnuo u reku Gagu i Vučka baš kad su se obukli i krenuli da idu. Bez logičnog povoda i može biti samo zbog njegove majice i povećeg, kao kod Šešelja, stomaka ispod nje, priviđa mi se i krupni valjevac Bađa. On je zajapuren u raskopčanom plavom džemperu, baca debele mlazeve i sa jastučastim trbuhom ispod bele majice sa srpskim grbom. Dovde pamtim, a dalje se stidim. Sramota me i da napišem. Nabavio sam bio uniformu. Montirali su i tajne kamere, pa su istovremeno i slušali i gledali. Neko nas je provalio, šaptala je moja slatka iluzija.